Sale, prvo pesenje. Pazi, delfin, sale, delfin, delfin. To se tegne malo gore. Ne, ja sam najmano potopio da malo... Da se kisnu. Da, ako će da mi skine nešto ovo. Služi, služi, hođa. Sale, je li to šaran? Šta si bacio kao mamac? Znate, kada moj kolega Bijeljen otišao i on igra loptom. Šta ti ne kaže vam budala gore? Oni ga samo gledaju. Imaš lepu muziku za snimu. Jedno front od ozno. Kumulo Nimbus, bajo, nema isplovljavanja dva dana. Evo, dolazi ekipa od Ante. Koja? Kumulo Nimbus i drugari. Da, da. To je zato što nisi teo da mi daš te rebanke za grad. Znaš, Sale? Ako ne možda se ispovedi zbog nemena, tamo se vezujemo sa one strane. Gde je jeftino? A? Tamo gde je džabe. Pa normalno.